Poštovanje gospodine Disiću. Također poštovanje. Desile su se neke novosti noćas, nažalost jako ružne. Pa jeste, pa dobro, u početku to meni izgledalo noćas dok sam bio bunovan. Izgledalo mi je baš jako ružno i bio sam uznemiren, ali vrlo kratko, verujte, jer sada kad malo bolje razmislim, nije to ništa toliko strašno. Znači nisam bio bezbednosno ugrožen, a to, ta materijalna šteta nije toliko velika. Nego da ja ne zaboravim ono što je najbitnije, ako možete malo krupniji kadar, da se vidim ceo, da čitav region i svi oni koji vas prate, a znam da ste mnogo kraći na mreža, evo najprije da pozdravim znači vaše pratioce i da pozdravim sve one koji me podržavaju iz čitavog regiona, a to stvarno ove tri nedelje nezapamćena podrška koju sam ja imao. Hvala svima vama, ljudi od srca, a posebno neizmjernu zahvalnost, znači naglašavam, dugujem mojim prijateljima, mojoj sestri Danici, mom bratu Vladi, mojim saborcima, Švajcarcima, tako smo se mi upoznali pre nekoliko godina kao saborci. Oni su meni, čuli su da sam ja noćas ostao bez patika, oni su meni jutros doneli patike, a sve ove stvari koje vidite na meni, i čak ove ispod što ne vidite, sve su mi oni doneli. Znači ja stvarno ne znam kako da se tim ljudima zahvalim. Tako da, Danče, Vlado, ljubim vas, volim vas, vi ste carevi. A što se tiče ovoga noćas, pa kažem, to je meni u početku bilo onako malo neprijatno. Ja sam se uspavao negdje oko 11 sati. Spavam dubokim snom tih 5-6 sati koliko imam na raspolaganju dok nije velika buka. Bio sam leđima okrenut ulazu u šator. Šator je dupli, znači taj neko ko se usudio da otvori, morao je da otvori jedan sloj, pa da otvori drugi sloj, pa da onda uđe u šator, da se nagne nadamnom da bi uzeo moj telefon koji je bio sa druge strane preko puta. I evo, ubijte me ako znam da objasnim, ja ću sad ispašće da ja verujem u neke nevidljive sile, ali to je, ljudi, istina. Znači, u 1:15 negde otprilike, ja sam u snu osetio da je neko blizu mene, da se neko nagnuo nadamnom. I u trenutku kad sam otvorio oči, ja sam ispred sebe na 20 cm video neke tamne oči, taman ten. Samo su se one videle između kapuljače i da li je to bila kragna ispod ili je to bila ona profi maska, ja to stvarno ne znam. Ali znači video sam oči i deo oko očiju i onako sam u bunilu rekao šta bre hoćeš. I u tom trenutku taj neko je malo se povukao nazad, ali još uvijek je glava mu je bila u okviru šatora, prostora šatora. I ja sam počeo nešto da mumla, da mrmlja. Ja sam ukapirao da nije naš, da me ne razume. I onda sam onako viknuo go, go. I on je rekao okej. I povukao se. Ja sam bio, znači malo sam i u tom trenutku bio šokiran, a i još sam bio bunovan, nisam se rasanio, nisam se razbudio. I posle nekoliko minuta kad sam seo na krevet, na ovaj ležaj, ja sam video da ispod gdje su mi stajale patike, znači da nema patika, to je na samom ulazu u šator. Evo, može da se vidi da su ovo stajale, a levo odnosno desno kad gledate s polja, a levo iznutra, stajao je moj plavi ranac, koga sam nosio ovako na grudima kad sam pešačio, a sivi mi je bio veći pozadi dok sam išao iz Niša, to sam objavio na mrežama. U tom plavom rancu su bile moje stvari za higijenu, znači pasta, četkica, sapun, toalet, papir, vlažne maramice i tako, mislim, te neke stvari. Imao sam neku baterijsku lampu, grickalicu, nožić onaj kamperski i tako, neke sitnice koje kamperi uglavnom koriste,
kanape neki tako. A pored zida šatora je bila jedna velika torba Lidlova u kojoj su bili neki slatkiši, čokolade koje su mu donosili ljudi, banane, tako, voće, znači neki slaniši isto. I ta torba je bila sa tim nekim stvarima. Znači ništa tu nije bilo posebno vredno. Čak i te patike Vajikiki, sive, onako končane sa belim džonom, nisu bile nešto mnogo. To sam letos kupio u baru za 10 evra u Vajikikiju. Znači ništa posebno, nikakav kontakt nije bio. Znači nije bio pokušaj nekog napada, agresivnosti fizičke, bilo kakve. Znači ni u kakvoj opasnosti ja nisam bio. Tako da kad sam ja skontao da mi toga nema posle 4-5 minuta, onda sam izašao iz, onako bos u čarapama, izašao sam iz šatora, pogledao levo, desno, pravo, nije bilo nikoga više tu. I onda, onako još uvek uzbuđen, iznenađen, otrčao sam do ove kućice gde dežuraju policajci ispred vlade Srbije. Ti ljudi me znaju i od ranije sam štrajkovao glađu 5 puta ispred vlade tu. I onda onom momku u toj kućici sam rekao: e, sinko, molim te, pokrao me neko sad, meni se čini da je neki migrant. Kaže: jao, pa to je sigurno onaj Alžirac, bio je tu pre nekoliko minuta. Iz toga zaključujem kasnije da je on njima već bio poznat, ali nije ni on nešto mene plašio, da tako kažem, time da je on nešto opasan. Iz toga sam zaključio da nije bilo opasno. Tako da, kaže: idi pozovi policiju, Savski venac. Ja sam ih pozvao, došlo je dvoje policajaca, jedna devojka i jedan dečko, i uzeli su mi podatke, pitali me šta mi je nestalo. Ja sam im rekao, zamolio sam ih da reaguju, jer to su krupne stvari. Pretpostavio sam da je on tu negde oko autobuske stanice, tu ih viđam stalno, i rekao sam im da ovde postoji non stop snimanje, znači postoje kamere, i da oni zatraže od obezbeđenja Vrhovnog suda snimak, i da na osnovu njega vide, da probaju ako mogu da mi nađu patike da ne budem bos. Jer u tom trenutku, u onom šoku, ja sam potpuno zaboravio da sam imao neku vrstu patika, ajde da kažem, nisu baš prave patike, platnjene, neku obuću sa kojom sam pešačio od Niša do Beograda, jer one su mi bile udobne i zgodne za pešačenje. Ove moje Vajikiki bi se raspale sigurno posle 50 km. Tako da njih sam obuo, i ujutru brat Vlada došao i donao mi druge patike. Svaka čast. Eto. Znači, policija naravno ko po običaju ništa, oni su samo zapisničari. Ne, ništa. Ja sam, odmah sam ukapirao, a i ujutru kad sam se obratio obezbeđenju, ovde u Vrhovnom sudu, 7:30 kad su otvorili, ja sam video da od toga nema ništa i da oni neće ništa da preduzmu. Verovatno, jer imam i ranije iskustva neka, mislim da oni, da to vrednost pokradene robe treba da bude preko 30.000, tako nešto, pa da to oni reaguju. Tako da nije bitno. Mislim, to je verovatno neka beda, neki jadnik, možda i bolestan bio, ne znam, neću da grešim dušu. Znači, neki me pitaju na mrežama odakle znam da li je migrant. Evo, objasnio sam, znači, te dve stvari, to što sam video deo lica i to što on nije razumeo srpski, nije pričao, ili se meni tako učinilo, ne znam, umlao je, možda je i mutav neki, možda je gluvonem, ne znam, stvarno ne znam, ne mogu da grešim, ali nem nije sigurno ako je rekao ok. Znači, možda je gluv samo, ili ne znam šta već. Tako da, ili ima neki psihički problem, ili ga je muka naterala da je tražio, ali, mislim, patike nisu... Ali imao je tamno put, tako da mislim... Patike nisu hrana, tako da, evo, svi se slažu u tome da je ipak malo neljudski bilo to što je nekoga koje je na ulici ovde ostavio bosog. Ipak je gladno. Oni tako mogu da vam pošalju nekog migranta ili... Ali nema veze, ja mu praštam, znači,
što se mene tiče, neka mu i Allah, ako je Allah ili Bog ili kogod, neka mu oprosti, verovatno ima neki problem. Tako ja to shvatim. A kako reaguju na vas ovi suda ovde? Ovi? I suda nikako ne reaguju, ignorišu me uporno, a to meni ovako malo daje sve veći motiv da istrajem. Posle jučerašnjih, dobro sad možda ja sad to povezujem pa kažem posle, možda je to slučajno bilo posle onoga što je objavio N1 u danu uživo, imao sam jednu vrlo neprijatnu posetu od strane nekog, to se u mom kraju kaže budžovana, znači onako jedan baš debeo sa kravatom, sa čvorom, sa podošnjacima, očigledno pijan, imao je društvo jednog gospodina koji je bio uzdržan, koji se totalno različito ponašao od njega, znači bio kulturan, civilizovan i nije mi delovalo da je pijan. Znači, u početku je to bilo onako drugarski, prijateljski. On je iz jednog sela kod Žitorađe tamo, znači moj kraj. Iz toga zaključujem da je on znao odakle sam ja, ko sam, šta sam i tako dalje. I znači, počelo je tako, a onda je u svakom trenutku, znači, taj neki pritisak i ubeđivanje počeo da biva prisutan i u trenutku kad sam ja osetio da on, šta on hoće, onda sam počeo da budem malo neprijatan prema njemu i da se onako oštro ponašam prema njemu i da mu kažem da je on, da nije dobrodošao ovde, da je ovo trenutno moja kuća, ja sam to prijavio policiji i da on nema pravo da me uznemirava. Znači, on je počeo da me ubeđuje kako, pitao me zašto ja ovde, pa evo piše, kao da on pre toga nije video šta piše, pa kaže to treba kroz institucije. Kažem, dobro, ako me saslušate, ja ću da vam kažem. Ja sam institucijama napisao stotine prijava i od tih institucija nijedna nije delovala i postupala po zakonu. Pa kako ne, to, ovo je što ti radiš, znači već je počeo da bude neprijatan, ovo što ti radiš je nelegalno, ovo je bruka i tako dalje. I ja sam onda rekao, slušajte, nemojte da me uznemiravate, ajde slonite se odavno. Bile su mi u posjeti tu i neke tri dame, znači nisam hteo i njih da uznemiravam, jedna je bila trudnica. I onda sam mu na kraju, kad je on preterao, ja sam pošao prema ovoj policiji gore kod vlade i rekao sam, sad ću da obavestim policajce, prijavit ću vas. Dobro, dobro. I u tom trenutku, znači, nije bilo prošlo 10-15 sekundi, kao da su znali ti neki, dolazi neki auto, besan ovde, vjerovatno Audi, i odveze ih je tamo negde. Tako da je to, moram da priznam, jedina neka onako neprijatnija situacija. Ovde, uz ovo što je bilo noćas, znači ta neka krađa. Ja sam to onako bunovan noćas objavio kao pljačku, znači opljačkan sam, ne ljudi, ne može to da se nazove pljačkom, iskreno, sad kad ovako trezveno razmislim, znači to je krađa, možemo čak da kažemo i neka sitna krađa, nije to neka velika vrednost, tako da, evo, neka mu je prosto. A ovi, znači, iz sudije, što se sudije tiče, ništa, oni uopšte ne reaguju i ne moraju, mislim, nije bitno. Dobro. Ja sam rekao da ću da čekam, pošto oni neće da me prime, ja ću onda da ležim ovde, da sedim, da šetam, sve dok ne vidim presudu iz apelacionog suda u Nišu, koji je već dva puta presuđivao u moju korist, ali koji je, čije su presude, već sam izjavio nekoliko puta, bile manjkave. Ja sam objasnio javno koje su to manjkavosti i crno na belo, znači pokazao sam papire. Tako da svi ljudi ne moraju da budu pravnici. Mogu da vide tačno koje su to manjkavosti i ja stvarno molim ako ovo neko proprati iz Niša ili možda čak i od sudija tamo, ne želim da zvuči kao pritisak, ali znači iskreno kažem, neka vode računa i samo znači tražim da postupaju na osnovu dokaza.
Ništa više od toga ne tražim, ljudi, sudije. Znači, samo tražim da poštujete dokaze, a glavni dokaz je izjava tetkice, jedinog svedoka, očevica, znači svedoka koji je nepristrasan, koji je objektivan, koji je čak u boljim odnosima sa tim drugim nastavnikom nego sa mnom, jer je bio nastavnik njenoj unuci, tako da to je potpuno čak i za sud, znači sud ne spori da je to objektivan i pristrasan svedok. Šta je onda problem da veruje u njegovu izjavu, a na osnovu te jedne izjave, na osnovu te jedne rečenice i uopšte na toj jednoj rečenici se zasniva čitav proces koji traje 6 godina. Evo danas je, da se pohvalim, 6. rođendan mom radnom sporu. Radni spore, brate moj, srećan ti rođendan. Ali pazite, ne zna se kad će da bude kraj. U našim zakonima piše da je radni spor hitan po svojoj prirodi. Da vreme od ročišta do ročišta, razumni rok takozvani, je do 30 dana. Meni je sutkinja u Nišu zakazivala ročišta na 5 meseci. A na ove presude se čeka ko zna koliko dugo. Znači, 6 godina je punih do danas od kako sam podneo tužbu protiv škole. I ja ih stvarno molim da budu ekspeditivni, da to urade što pre, jer ja više živaca nemam. Ja sam ušao u maju mesecu u 7. deceniju, znači ja više živaca za takve stvari nemam, pogotovo što ovo nije smelo da traje ni godinu dana, a kamoli da traje 6 godina. Zbog čega ja to kažem? To kažem zato što već 5,5 godina ima od pravnosnažne sudske presude iz prekršajnog suda u Nišu, odnosno apelacionog prekršajnog suda u Nišu, u kome je taj nasilnik i taj klevetnik osuđen za fizički napad na mene, a ja sam u toj presudi oslobođen za fizički napad na njega. Znači, taj dokaz, ta presuda je dostavljena sudu odmah i zbog toga nije smelo posle toga, pošto već imam jednu presudu koja kaže da ga nisam udario, znači automatski po logici stvari to nije smelo više da traje ni mesec dana, a ne još 5 godina da traje i ne zna se još koliko će. Tačno. Znači, ja samo onako logički i zdravorazumski to zaključujem. Šta se bre ovo radi sa mnom? Pa kao da sam neki državni neprijatelj. A ja sam u stvari častan, pošten i odgovoran građanin ove države, znači neko ko je voleo ovu državu, namerno kažem to u prošlom vremenu, pa neka razmišljaju drugi šta to znači. Znači, tada, pre 13 godina, kad sam ja krenuo u to, ja sam znao s kim imam posla, ali sam ja išao zbog ljubavi prema državi da je zaštitim, zbog ljubavi prema školi koja je moja druga kuća da je zaštitim, pa sam prijavljivao, pa sam se nadao, ajde, ovi nisu, sledeći će da reaguju. Prošlo je 13 godina, niko da reaguje u odnosu na te koje sam prijavljivao. Isti su. Ali zato izuzetno dobro i pokvareno deluju u odnosu na mene, kome ova država treba da bude zahvalna. Izvinite, moja državo Srbijo, treba da gledaš i da znači uzbunjivače držiš ovako na dlanovima kao malo kapu vode. Pa vi onda imate pogrešnu percepciju. Nema mnogo ljudi koji se usuđuju da prijavljuju kriminal. I ovo malo što bi se usuđivali posle ovoga što ja sada pričam, sigurno neće. A ja sigurno više neću. Znači, pa državo, više me ne interesuješ što se toga tiče. Neka te pljačkaju, neka te vređaju, neka ti rade šta god. Ne zanimaš me uopšte. Znači, dovde mi je došlo. Znate kako, gospodine, ova država je kriminalizowana već, neki će reći,
30 godina, ja ću reći možda 75 godina, ali to je sve, nije to palo sa Marsa odjedno. Neću ja tako da kažem i neću da koristim te reči, ali onaj ko treba da ovo čuje i da razume, shvatit će. Znači, meni je stvarno dovde da ja kao žrtva nasilja, kao ubedljivo najuspešniji radnik te škole, znači imam crno na belo, neka zvuči kako god hoće prepotentno, da ja doživljavam ovakve stvari od moje države zbog koje sam rizikovao i posao i karijeru i bezbednost moje porodice i zdravlje. Znači ja sam rizikovao jer znam da sam se uhvatio u koštac sa zločincima, sa zlikovcima. Onaj ko je spreman da čoveka koji ima stambeni kredit u švajcarcima, koji živi sam u stanu od 33 kvadrata pod hipotekom, da ostavi bez primanja 6,5 godina, taj je zlikovac, taj je ubica. Znači, ubica. Tačka. Tačka. To je pokušaj ubistva što su meni uradili. Kad malo dublje uđete u problematiku. Nisu oni to uradili zato što su mislili da ja imam od čega da plaćam kredit, da imam bračnog partnera, da imam ko će da mi plaće to. Ne, oni su znali u stvari da sam ja sam i želeli su da me unište. Ali dobro, hvala Bogu, ja sam se iščupao, a njima Bog neka sudi. Tako mogu da kažem. Točno. Jer jedino Bog će izgleda moći ovoj zemlji da sudi, ako ne uzmemo stvar u svoje ruke. Do sada, znači, do sada na stotine prijava, niti je reagovalo kako treba tužilaštvo, niti policija, niti inspekcije, niti sudovi. Znači, ostaje samo Bog da im sudi. U njega se uzdam. To mi je ostalo. Ništa, gospodine Disiću, veliko hvala. Opet kažem, jedan veliki intervju ćemo doći Srđan i ja da napravimo, što bi se reklo, udarnom terminu neko veče. Da bi što više ljudi odjednom pogledalo pa podelilo, onda to, evo pričam naravno uživo sve, da bi to bilo još više i da izvršimo još veći medijski pritisak na sve ove, koliko smo mogućnosti, mi imamo tu mogućnost za sada, a nadamo se da će se narod jednom sabrati i ukapirati da svako mora da uzme po jednu motiku u ruke i da dođe u Beograd. Pa iskreno da vam kažem, ja sam do sada... sa svime ovim što sam radio, ja sam brinuo o narodu. A evo sad i narodu poručujem kao što sam poručio državi. Briga me za vas. Znači, neću više za vas da se borim. Tačno. Od sad ću samo za sebe da se borim. Imate pravo. A vi ćutite i trpite. Ja sam naučio nešto. Ko ćuti, taj pristaje. I decu moje đake ja tako učim. Apsolutno. Znači, ako ćute, oni pristaju na to što im se radi. I iskreno, znači, evo priznajem pred svima, ja predajem i građansko vaspitanje, osim istorije. Ja moju decu učim da jednostavno, jasno, glasno i argumentovano iskažu svoje mišljenje. Znači, ne da budu bezobrazni, ne da budu drski, nego svakome da se lepo, kulturno, civilizovano obrate, da li je u pitanju nastavnik, da li je u pitanju direktor, da li je u pitanju drug, drugarica, otac, majka, bilo ko. Znači, svakome da se obrate kulturno, civilizovano i da kažu u oči svoje mišljenje. Tako radi pravi nastavnik. Znači, tu decu treba da učimo od malena da formiraju svoj stav, svoje kritičko mišljenje. Tačno. To mi imamo obavezu. I analitičko Koliko mišljenje. Koliko mojih kolega i koleginica to radi stvarno tako na časovima? Kakve to generacije mi vaspitavamo? Ne, ja ne bih da pričam o profesorima mojim stvarno, jer sam imao od 10 jedan da valja iskreno. Da je pedagog. A šta sad da kažemo? Znači, razočaran sam u mnoge stvari, ali dobro, to je moja karma, znači... Sa pravom. Ja ću da živim sa tim, još koliko je Bog odredio, ali... morat ću i ja neke stvari da menjam i znači oni koji čekaju da im neko drugi servira, da im padne od Boga ili da se neko drugi izbori, neka čekaju. Samo ima vidio se jedno pitanje, ljudi pitaju šta je trenutno neophodno, neko bi doneo, pomogao
Je li ima nešto? A eno, sinko, ja sam rekao, znači, meni stvarno ništa ne treba, bez obzira na ovu krađu. Znači, ljudi su odmah reagovali, ono što mi je bilo hitno jesu te patike, ali nisu ni one bile toliko hitne, jer sam imao te neke stare pocepane koje, sa kojima sam pešačio. Znači, imam sve ovde, oni koji žele da me upoznaju, da se možemo samo da popričamo i ništa više mi ne treba. A kako ste upisani na Facebooku, da znaju ljudi da vam se neko javi? Na Facebooku je profil Živadin Disić Diske. Inače, to, evo, prilika da pozdravim moje đake, znači i bivše, i da kažemo, ma da, to, oni su moja velika podrška. Znači, tamo sam 30 godina u toj školi, prva generacija mi je bila 77. godište, to su već ohoho zreli ljudi, već učim njihovu decu sada u ovo vreme, znači velika zahvalnost, veliki pozdrav za njih i da znaju, sad se prisećaju kako sam ih učio, kako sam ih vaspitavao i mnogo mi je drago zbog toga. I drugo, ne možemo mi deci da pričamo jedno, a da se ponašamo drugo. Tačno, znači, to je licemerje. Ja svojim primjerom pokazujem mojim učenicima kako treba da se bore. I uvek ću da ih učim, kao što sam ih učio 30 godina i više, da je upornost majka uspeha. Znači, deco, uporno i samo uporno. Do kraja, do pobede. Ništa, eto, hvala vam, pa kažem, jedno večer ćemo u udarnom terminu i Facebook i YouTube da odradimo, da to bude onako... Nema na čemu, uopšte, bit će mi drago. Medijski pritisak. Sve najbolje. Evo, da znate, za ljude koji nisu iz Beograda, znači, Nemanjina ulica, od onog čuvenog spomenika, evo, ga šljašti, če sad se ne vidi, znači, železnička stanica, gde je bio ranije glavni ulaz, popnete se gore 200 metara da, i tu dođete do ovog Vrhovnog kasacionog suda, tu je gospodin Živadin Disić Diske u protestu, izvinite, nisam okrenuo kameru, pričam, tako da eto, ljudi, sloga biće poraz vragu, moramo oko svakog čoveka koji ima problem da se ujedinimo, a i svi oni bi trebali da načine nekakav potez, evo, po mom mišljenju, ovo je jako dobar potez što je gospodin ovde, ali svi koji imaju problem kada bi jednog dana došli u Beograd, mislim da bismo rešili sve svoje probleme. Pozdrav, pa se vidimo.